Generalno ljudi ne bi trebalo da zaborave detinjstvo, ali ne samo kao neke slike ili kao uspomene, već da ljudi ne bi trebalo da zaborave tu radoznalost koju su imali kao deca, tu beskrajnu posvećenost igri i stvaranju i kombinovanju i tome da znate, deca uvek imaju neke ideje, mislim, čak i kad su pogrešne ili kad im odrasli ne dozvoljavaju da to sprovedu u delo, to su svejedno neke ideje koje ih negde vode. I zato mislim da je to dete je dobro i zadržati u sebi, ne bojati se te neozbiljnosti, zato što mislim da je život već dovoljno ozbiljan i mislim da osloniti se u životu na to nešto, neku radoznalo dete koje se ne boji da skoči, da negde ide, to je nešto što nam nedostaje. Posle, kad odrastemo, mi smo svesni kako mnoge stvari mogu da nas povrede, kako možemo da propadnemo, da pogrešimo, bojimo se greške, bojimo se da posledica. A mislim da istraživati i zaigrati se, ma kako to na kraju ispalo, je mnogo korisnije nego ići na onako zicer, na sigurno, na nešto što ti je obezbeđeno da znaš da će biti kako treba, i to je onda uvek neki srednji, siguran put koji u suštini možda te čini, mislim, tvoj život stabilnijim ili tako, ali zapravo ne donosi ništa uzbudljivo, ništa novo. Pa, ova nagrada mnogo znači iz više razloga. Prvo, beskrajno cenim ovaj festival, mislim da je veoma važan. Važna je istrajnost sa kojom ljudi koji ovaj festival organizuju, brinu se o njemu, ne dozvoljavaju da on potone u neku prosečnost, uspevaju da ga održe uprkos svim mogućim problemima. Zatim, što ta nagrada nosi ime čoveka koji je, sa kojim bih mogla da kažem da delim tu strast prema filmu, tu neku posvećenost, i isto kao što je njemu zapravo to gde je stvarao i u kojoj državi je živeo bilo manje bitno od same kreativnosti, i ono što ja izuzetno cenim, to je to pitanje slobode, da kako radiš u životu stvari koje ti misliš da treba da radiš, a ne kako drugi ljudi to procenjuju. Tako da ima neke stvari koje, mislim, su zaista posebne kod tog čoveka, i mislim da je divno da, zahvaljujući ovoj nagradi, njegovo ime nekako postane prepoznatljivo, da za njega znaju i neke generacije koje sad su rođene u 21. veku, a on je rođen u 19. veku.